I pozdrav svima, dobrodošli u novi kruz sa Double Aimom. Ljudi, stigli smo do 40 i 8 hiljada subscribera, tako da hvala vam puno, a mi će da otvaramo 48 kutija. Sam retardiran, a? Poprilično. Baš, ljudi, imamo drugačiji način otvaranja kutija, pošto znate koliko nju Kenja, neću nju ja predstavljam. Znači, ona je AKA Kenjator, najveći iz ove kutije, znači, ja ne verujem, ljudi. Došli smo na ideju, za 48k, šta sam radio, kao svaki dobar dečko, uzeo sam kupio sam njoj RP, na njen account, 24 kutije, 24 kijeva, ja ih otvaram, i na mom accountu 24 kutije, 24 kijeva, ona otvara. Da vidimo koliko ću ja nju dusrem, a koliko će ona meni da izvuče neke najjače moguće skinove u ovoj igrici, tako da hajde odmah da uđemo u to izračenje i da se sprijemimo, da je pokažemo, ili da nam pokaže kako se izvlače kutije. Izvolite, mlada damo. Izvlače, misliš, otvaraju. Otvaraš, izvlačeš, pričaš, jedeš govna, 10 komada. Nemoj sa mnom da jedeš govna. Sve, možeš po četiri, možeš četiri prvo, ako samo ne imamo kako ide, pa po 10. Možeš tako. Od 10. A, izvini. Okej, jedna kutija gore. Znači, dobit ćemo jedan key. Zac, obavezno kad se otvaraju 10. Da, to nam je rekao onaj Dasa, brate. Šta da se ne zeka? otvaramo po 10, zato što tako su veće šanse da dobiju Champion Shard. Ja, sad krećemo. Kaže, veće su šanse da se dobije. Naravno, Prvo! Pa muško. Još uvek mi nije kupio Project Jinx. Još uvek. Še, i sve je dobio skinove za mene. Ja ne varam. Black Mountain! Ne prekino. Ja, nas. Debra, već si dobila dva legendary skina. Kako te Kenja baš toliko? Lijep skin. Ajde, inače, računaj, slušaj me, računaj. Šta dobijaš, koliko ono kao jako, dva legendary skina si već dobila i dva okej skina, da uporedimo koga je više Kenjalo. Šta ćeš da lupaš negde recke? Pa neću, računamo, u glavi. Vi računajte isto sa nama, glasat ćete dole koga više Kenja. Ajde, i Hex the Key, i Gemstone, i Origins. E, a jedino što ja mislim da su veće šanse za Gemstone ako se otvaraju po 10. Ja isto mislim. Otvaramo po 10. Pa po 10, pa nema druge opcije, znači će krivde traje 700 godina. Okej. Rengar. Ovde nismo dobili kutiju, brate. Program Kamil. Dobro, može. On je bio, znači on je bio epic. Epic, da. Znači jedan gemstone, jedan epic. I dva legendary. Ili dva epic i dva legendary, ja mislim. Da je bio onaj epic posao, nije. Nije bio nije. Epic, ne, on je okay. Drago me, Dva dva epika. epika. Zombie Ovo je Legacy, Legacy. Legacy. Znači, dobila se, ja mislim, do sad četiri Legacy, ali nema veze, neću ovaj to nama Legacy. Ne. Tri epika. Tri epika. Koliko je Kenja bila? Što se ja bunim, ljudi? Pa ono što je na mom accountu. Samo na ovo, ajde, davaj, davaj, more, suka, suka, more. Ujebo to, ovo baš kida. Rijekun. Ja, Aranđas. Ima još pet i to ti su, su zizo. Jedan po jedna, jedna po jedna sad, jedna po jedna. Ajde, jedan da, da po jedna. Sam, da vidimo čisto kako ide. Okej, okay, hvala što je jedna rekao. Svi slo. Niba. Svaka čast, Nina, ti si prvo koja je dobila ništa. Divine Soraka, vi kako ne. Divine. Da imaš da je kušu dunk. A što ne čuvaš ove tri? Zašto mi ovde skidaš ovde tri, ovako ostavljaš zasebno. Pa skidi, otvori, bre. Po skini. Po skini, ko? Moram česna, dobro. Dobro, pa dobio nije, si nije da Sorakin toliko skini, Kenjao. Sorakin Vardu. Pa nije da toliko Kenjao, nije strašno, nije strašno. Iskreno. Sad je Open vreme, plus, brate. Sad, sad je vreme ljudi da meni iskinja. Opet isto, šta? A ja da dobijemo i treću kutiju. To si ti zapeo za te kutije, da se razumemo. Još jedan epic. Ga, nice. Epic Legacy skin si dobro. Znači, šta smo dobro? Vanilla, To, to otvore, što nećemo da računamo, samo otvore, slobodno, otvori. Dobro, ovo je da imamo pošlane na Kenja. Ne to, to. Ove, znači, znaš da dobila si četiri ove, epika, dva legendary, ili tako. To, ovo je treći legendary. Pa da, to sam računao, ali ja ti nemaš što da ti otvaram. Da, imam. Da. I nemaš, ja mislim. Pa nemam taj, ali imam drugi. To. Let's go. Red Baron Ćorki. Ali permanent. Aha. Koliko je Kenja, brate! Ovo je onaj legacy skin, brate, što se ne dobija. Koliko te Kenja, ja mislim ovaj skin ne može da se kupi, brate. A ne može, da.
reakcija mrtvotanja. Znate koliko nju boli kurac što sam ja ovo dobio? Pa zato što ja već imam. Sjebi sam već dobila. E, ljudi, nemam glasa zato što sam ga ostavila prvi dan na Gamescom. Da, na Gamescom je bilo ludilo, znači ono, ostali smo bez glase i ona i ja. Ja manje, ona više, ali dobro. Pa isto, ovo ću sad da čuvam kasnije, ujebote vi koliko skinuli. To pravi posebno za Reroll. Posebno, nabređimo neki Reroll Chaos video. Imam 17 akauntova, sad idemo na njen akaunt, da ja otvaram njoj kutije i da me dobijem, pošto neću ništa da dobijem. Ajde. Znate ljudi koliko obožavam kada se svaki jebeni put ispali i pokuša na OBS-u nešto da krije. Meni je tako to zlasko, kad sam ti glupa. Tako ti glupa. Vidite kako se mi svađamo, ovo se zove ljubav. Evo, pa isto ovako. Ušli smo, otvaramo, spremni smo. 24 kutije, vidite ih tu, tu su 24 kijeva. Ja otvaram i spreman sam 10 komada prvih za ovu mladu damu. Inače, ćemo dobiti 3 kija, vrte. Opa, zoji. Gnar, gdje ću boli gnar uvek, uvek gnar, znači uvek gnar, gnar u svakom obliku, azir. Lepak se gnar. Okej, Hired Gun na Lushan, to je već, skinčiš ti sjade kjeri. Vancouver, amu. Oh, Vancouver. Jedan epic, isti skin, jedan epic, idemo. Frozen. Legacy. 3 kija, 30. Juj, srce. Dark Icon, uf, joj, kaj, šta si sve dobili iz ovih 10 kutija, brate, jebote. Hoće da imam tu ikonicu, aktiviraj. Aktivirat ću me posle. E da, inače, je postala i ona youtuberka Gistro, ali možete da se zabranite na njen YouTube kanal, ćeš da kažeš kako se zoveš na YouTube kanalu. Bije me dečko. N-I-N-N-A. A. I možete tamo na nikom mene se zapravljati. Ako niste ljudi, na svaki 1000 kutija otvoramo 50k do kraja godine. Ne, 50k do kraja godine, čuti se dosta. Ajmo da imamo. Opet kutija, dobro. Trash, dobro, Jarvan, dobro, Brand, dobro. Biofor, Delarius, nema veze, Cyber, Popozor, i to je drugi ili treći epik? Drugi. Drugi, dobro. Opa, idemo, Legendary, Yasuo. Dobij mi Project Jinx, bre. Secret Agent, Grisha, opa, još jedan, znači to je tri epika i jedan Legendary, ili tako? Da. Urf, Vardskin, ovo je do Jaskinčić, ovo je do, top. Top, top, top. Znači ja sam tebio, ti si imala 5 kutije, ja sam 8 dobio, posle 2 puta 10. Da, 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 pa vi vidite ljudi. Talija, dobro, kurčina. Idemo dalje. Dobro. Jedno po jedno, jedno po jedno. Ajde, otvori se, brate! Otvori se, brate, ovo je četvrti epik, je li tako? Ovo je, da, Firecrack je sa Djana, brate. Sa Djana, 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 jer ja. Znači, sad si samo jedan epik, ne, samo jedan legendary skin ispred mene i Gemstone. I Gemstone, da. Da, a ja sam dobio više kutija i možda bolje skin. Ali ljudi, ja ne želim da dobijem u ovom otvaranju. Okej, jebote, koliko sam kutija dobio, brate. Ne znam. Mnogo kutija sam dobio, ja mislim da... Idemo, ide, ide, ide gas, ajde opet, ajde opet, ajde opet. Ne, si te poslije. Aj, isto. Au, brate. I na kraju Vukonga da dobiješ, au, pitko. Gde ćeš? Nije, bre. Prosto otvorio si dovoljno. Nislam, sve se otvore do kraja. Hoće čuva za svoj krip, pička. Ne, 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 do kraja se prazni. A vidi, brate, dobiješ na čempio kraja, šanto. Sve do kraja, jesam ja ti, a mene Kenja, mene ne Kenja. Daj meni porze nego ćemo. Evo, ostavit ću me posljednju kuću, samo da vidim koliko će da u Kenja. Evo, izvoli Kenjatoru moj da te vidim. Nemoj to da mi radiš. Ne radi to! Kud mu dade da mi otvara kutije? Jebeš mi mater, majke mi jebe... Kako te Kenja toliko? Nemaš, aha. Ako, kurac. Nemaš. A plaćam.
se. Kako te kinja ovoliko? Vidite što mi je otvorio, brate, Malfajta, nisam ga upalila u životu. Vukonga, Olafa, baby. Pa dobro, ajde, skloni, evo, da završimo klip sa time što ćeš Vukonga. Mrš. Kako ti treba, treba ti jasno sa ovo. Ha, ti ćeš da re-rolluješ. Par skinova, evo. Re-rolluj, da vidimo šta ćeš da dobiješ. Da vidimo, ako je opet drukinja, majke mi izbacit ću iz klipa. Opet sam dobila Vukonga, brate, ja se želim da Vukonga meni da drugog, ali... Jel ti znaš koliko ovaj skin, brate, broken? Ali ja se želim da Vukonga mi da drugog. Znaš koliko ovaj skin, brate, jebeno broken? Znaš koliko ovaj skin broken? Pa jebim, sad svakako... Kako te kenja toliko? Čekaj, evo imam što mogu da još... Znači, Malfajta ne želim, zaista mi ne želim. A što ne čuvaš ovo da li roluješ kod sebe u krvu? Pa, zato što si mi sjepao već kutije na vezi. I brate, i ovog žinža. Zlogšina. Zlogšina. Evo da ja da napravim, ajde, kad već ti si dva, ja jedan. Sve ću ti kažem šta Dario. Znači, možeš Blood Moon Yasuo. Možeš da Dariusa Yasuo. Gore, drugo, pored njega. Ne, odjebio Tristan. Znači, to. I Talona, brate, ne treba mi. Ne možeš Dianu. Eto, ne, Vancouver Mamumu, to. Ne treba mi to, zaista. Ali je Legacy sina, ako šta... Znam da je Legacy, ali ne treba mi, zaista. Gdje god Eko me prati, ljudi, majke mi, toliko dobro igram to Hiloja. Ali mogu ja tebe da izbacim iz klipa? Pa, možda pokušaš. Šlep služba. To je bilo to, ljudi, za ovaj klip, za ovo malo takmičenje koje je otvorio bolje i pravio bolje otvaranje. Znači, nemojte da računate ono što meni ono otvorio onaj Legendary Unlock nakon 24 kutije. Ono što je njuke, mislim njuke je svakako više, ali koje otvaranje je bilo bolje, pišite dole u komentarima obavezno. Subscribeujte se na moj YouTube kanal, idemo do 50k do kraja godine, samo jako. Majci će opet da budu u prodaji, to sam rekao u prošlom klipu. Hoćeš da se odjeliš i da se, ne kažeš da ti se subscribeuju. Pa ne, ne smijem, ovo je tvoj klip, ja ne smijem da se tu reklamiramo bez tvoje dozvole. Ništa ljudi, ako vam se svidio klip, znate što da uradite, lajkujte, subscribeujte se, ako hoćete da ostavim Ninu, idite, subscribeujte se kod nje na 5k, raskidamo, let's go, ćao ljudi!